Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan videoklip sa bratom Dabrimom. Ljudi, stigao nam je pre-season patch. Znači, stigao je novi patch za sezonu 13, s obzirom da se završila sezona 12. Tako ja se ja nadam da ste svi završili u ranku koji ste želili, da ste bili u goldu, da ste dobili ovaj nevjerovatan skin od Reta. Ništa speca, ali ono kao, opet skin je Victorious. Neću mnogo da dužim, odigrao sam jedan game, evo da vidite kako to izgledalo. Evo nas ljudi, u gameu smo, ne znam šta se dešava i šta je ovo? Šta je ovo? Imam neku životinjku, imam... vidi, pokazuje mi da treba startam blue buff. I kad pritisnem tab, pokazuje mi šta da radim sa džunglom. Okej, bato. E, ne smijem da izađem iz ovoga. What? Zašto? O, djavo, koji je range sad? Šta, ovo mu je range, ovo je Mario ovde. Okej, kakvo sranje. Što znači, ja ne smijem da ga kajtam, jebote život. Restartovo se. Haos, zato sada... snijemo drugi game, tako da hajmo odmah u game. Videli ste, ajde bre, pokaži game. Alo, alo ba, pokaži game. Videli ste kako je izgledalo ono, moj prvi game, kako sam se napatio i odmah sam ugasio snimanje. Zato što sam sad doktor, sad znam, odigrao sam jedan game i znam da su jungler smajtovi, da ih ima 3 komada. I dalje ne znam koja je razlika između ovog i ovog, mislim znam. I ovo kao da je Moon Speed... killinga brusha ovo ono, nemam pojma. A ovo nam daje slow i taj neki bonus zemlji. Čako ću opet uzeti crveni, iako sam malo primao crveni. Jedan potić i ajde da čistimo džunglicu da vam debeli pokaže kako to izgleda nova sezona. Znači ako niste vidjeli i dalje, džungleri sad imaju ove neke petove koji idu sa mnom. Gdje vidi ga moj mali crveni, maleni crveni. I pokazuje vam gdje je trebati kako da čistite džunglu. Vidjeli ste da mi se resartovo sve živo. I da imamo manji krug odakle da čistimo, tako da polako, ali sigurno debeli speeduje da vidite kako čisti džunglu, a onda idemo da moštimo ovaj game i da pogledamo sve item i šta to ima novo. Meni jungle guide kaže da ja radim raptore, da vidimo. Oni meni kaže da radim raptore i posle raptora da radim vukove, dobro, ajde. Slušamo jungle guide, sada smite radi 600 damage ako niste primetili. I ovo govno malo čisti, ubija ga, vidite šta bije, kako bije. Kakav je ovo fake guide, 3 kampa i dalje sam level 3, level 2. E, radate. Umjesto 3 kampa gank u top lane, on meni sugeriše da radim full clear, da ne dobijem level. E, moj radate. Vardovar je ralija top, ja ću da poslušam guide koji mi kaže da očistim sve ovo i onda tek da odem na top lane. Ovo bi trebalo da bude prvi kill za double aim-a. O, o, first blood. Ovo je Volibear bio top, puš. Pušaj. Ima 40 stakova da se uzme za taj neki efekt, kurče, pojma nemam šta radi. Ok, on je bacio stan na to. Da li ja dobijem njega? Ajde, udari ga jednom. Okej, sad ja mogu ovuda. Možemo i nju dobijemo. Aj, easy, katka, ba to, easy. Samo sam najbolji Graves na setu. Samo sam najbolji Graves na setu. Lagano, 3-0. Ovo Ksara da dolazi. Šta će Ksara da mi uradi, jebote? Ksara ti je useless. Easy katka battle, krenula sezona, prvi game to što sam se raspuo i ovako izgledalo, drugi veći debeli, baš ti jako. Čekamo 15 golda da mogu kupim bucike, ali imaju novi item ljudi, ima Rod of Ages novi, ovamo namo, izgleda drugačije nešto, evo ga Rod of Ages. Ima neka ova dva itema isto, to treba sve da skontamo šta je i kako funkcioniše i kako je to sve. Na streamu danas u 6 sati, znači ovaj klip izlazi na boom, malo ću ga secnem, editam, čisto ne gledate 50 minuta game. Tako da u 6 sati stream, družimo se, gledamo celu prvi sezonu i da vidimo kako to izgleda i šta će da se dešava tokom ove sezono. Uzeo mi jungle, okej. Ne znam koliko sam stakova dobio od ovoga, ali nije ni bitno. Vidjet ćemo kako i kojom brzinom se ovo čisti, znači 28, ništa meni nije jasno ovde kako to ide. Ali, saznaćemo kroz vrijeme. Ej, dolazi bre vamo. Tvoj bre nije došao odmah sa mnom. Nego skače iz pičke materine. Vidi ga ovaj moj mali. Ne.
Drugi šetaju devojke po gradu, ja šetam životinke, bato, po džungli. Nismo isti, bato! Udaraj, bre. Kako on udara? 25, a udara sve. Što ne udaraš sad? Aha, kad ja ne udaram, ne udara ni on. Dobro. Pistaž, bato, carry li životinja, vidi ga. Gde je Vard bio? Ha, krups. Stavljamo u promet cenzurisana golotinja. Ja zajebaju pistač kerili životinja. Držim ih sa lancu, niko ne sme da se otima. Samo luksus neka puši ga sirotinja. Rasposlam se. Sam ga najebo. Au, au, sam omašio život. O, sam se raspao! Ja sam ušao, se bijem sa četvoricom, najjači sam ja. Ne, ne smijem da izlazim. Fuck! Uvijek zaboravim, ljudi. Uvijek zaboravim da ne smijem da izlazim iz džungla. Sad imamo jači smite. I volova nam se pet, vidi ga. Care bato, pisat će li životinja, a? Sad je veći, sad je jači. Šta, dobijam 5 golda zašto sam pingovo Vard? Šta? Nije realno ovo. Da, ne treba da pokušam da se bijem sa Volibearom early game. Iz prostog razloga što je samo Volibear pre-broken heroj. Jednom će me zvekne sa W-om i skillovat će se milijardu HP-a. Ali što se dešava? Dobijam 5 golda kada pingam Vard. Je moguće da su bacili mehaniku kada pingaš dobijaš 5 golda. Ili sam se ja zbunio. Volibear dobar heroj, ba to! I dalje mi ljudi mnogo zanima kako da pingam da radimo zmaja. Jer kao ima, vidite ove pingove, ništa meni nije jasno. Kako pingam da radimo zmaja? Bacim dobro da ga ne vidi. Gdje je naš AD carry? Ja našeg AD carry nisam vidio ceo game. A Volibear je najtanki hero na svetu. Gdje je Volibear izintovo za sve pare? Ja sam izintovo solutom za sve pare. Da sam bacio ulu, tu bio Nami, mogao sam step upom ovdje za ovo. Ja bi mogao dođem da koknem ovu Iraliju. Ja imam dva itema, ja Iraliju voštim. Ali voštim! Ovo je moj brat odlučio primi zilijardu damage-a. Ne znam što ranije nije bacio ulu. Kao, šta je ovo? Šta je ovo? Ako je ovo ovo? Koji kurac sam ja ovdje dolazio? Debra, šta su radili oni jebote? Šta je Čorin treba odmah bacio ult, ali... Volibear se natrogirao na maks. I došao na top lane. Džuskaj, džuskaj maleni, džuskaj, samo džuskaj. Či treba mi još jedan kam? I da vidimo tačno šta ovo radi. Vidite koliko, gledajte koliko ima da se čita za ovo, jebote život. Či sad mi smanjit radi 900 damage-a, znam da kada uzmem to sranje će raditi 1200. To je ono što sigurno znam. Ja bi nekako da ubijem oboje. Da, moram do ultom, mislim da ne. Double kill!
Ovo je kao solo, dobro. Rampage! Bilo bi baš tužno da me ubije, brate, a toliko je down, u odnosu na mene. Okay. Sad dobijamo ovo sranje, ljudi. Sad kreće fešta. Sad treba iščitati šta se ovo radi. Dobro. Wow! Primal Smite against monster and minions deal 100. Dobro, znači ovo smite mi radi 1200 true damage. Znači sada krasti brate objektive od junglera će biti jako, jako teško. Zatim, with a fully grown Scorchka, ili kako da se zove, take 30% reduced damage from epic monsters while two more ally are nearby. Znači da prima manje damage od baron i osoba, šta će bi ja trebalo da ga tankam. Collect demon stacks by killing up to 100 damaging with 100 slowing the champion. Znači ja radim bonus neki damage. Smajtio sam ovo da bi što pre došlo bot. Ovo je neki jači blaskon. Ču umreti. Triple kill za double aima. A sam ih prevoštio, bato moj. Čekajte, nisam iščitao ovo do kraja, šta tačno radi, mora vidjet, ba. Ali je ljut. Ali je ljut. Dobro, šta kaže dalje? Bla, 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 burns them for 4% max HP. Dobro. Ništa mi nije jasno. Tera, sviđa mi se što se pravim pametan, kao ja znam šta se ovdje dešava, znaš, kao gizbor, najjače. Ali dobro, zato večera stream, večeras, pa dobro, bit ću u live, ko zna koliko dugo, da testiramo sve ovo jebote. Nova sezonica, ali znate šta se dešava ljudi, s obzirom da je nova sezona, znači je pre-season, Debeli će konačno vam izbacuje klipove i da krene novi serijal, tako da ne poverujete da će Debeli zapravo izbacuje klipove redovno, mislim trebalo bi. Dogovorio sam se sa Petrom ovo, ono old school editor, znate, možda neki jungle itozi, aha. Ali lajkujte, lajkujte obavezno ako bi voleli. Ako bi želeli. Dobro, ali smo mi prevoštili ovog barona. Majne, šo majne! Ali se on vratio Batenga. Pop! Udri, udri Kajso, udri! Vidi, flasha se i ovaj brat. A gdje si poš? Gdje si poš, u kući doš? Mi ih prevoštili. Vaštelica, Jones! Ne, ne, predobar game, iskreno, s obzirom kakav mi je prvi bio, drugi mi je bomba, a igram bolje heroja, realno, treba sam ono da igram Grace. Čekaj, vidimo šta radi Smite. Pa, ne znam šta je uradio Smite, a znam šta sam ja uradio. Double kill, i sad ovo je kao jači, ali tako? Sad ovo bi trebalo da imam milijard ovih, po 100 HP-a daju. 500 HP-a, Mikio. Miki Milane! Dobro, lepo izgleda, lepo izgleda. Lepo izgleda loviška, majke mi. Je, možemo? Ovo je, znači ovo je od smajta bonus damage što mu se načinio. Okej, three-man stun. Okej, on ide. Ali ja ne mogu da stignem, nikako. Šta ga ishirovalo ovoliko? Nem smane, nisam imao mane. A šta ga ishirovalo onako, jebote. Nisam imao mane za ulet. A na ruku, na ruku. E, ima sad Spear of Sojin, jebote. 65 damage, 300, bra bra bra, your non-ultimate gain. Nice! Iako i dalje mi nije jasno mogao da vidimo gamu. Dobro, pa za prvi game koji sam snimio pre sezonu tičurica, da sam ono malo krenuo da snimim pa sam gasio, ali za prvi game, drugi game, pre sezonu meni je ovo bomba, ljudi, meni je ovo bomba! Zanimljivo izgleda,
zanimljivo izgleda, ali više o tome nakon što vidimo koliko sam damage uradio. To je jako bitna stvar, znači ako ne vidite koliko se damage uradio i, koliko, i da li da inače ovaj account je sad Diamond 1, bacamo go master brzinom satrosti. GG well played Ornu za onaj early game što smo ih pobili. Ovaj... Idemo damage run. 28.217 damage. Pof, kakav sam mađioničar, pala noć dok sam ja snimio outro. Ljudi moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se da postanete deo imera. I naravno, debeli vas čeka na streamu večeras od 8 sati. S obzirom da je stigao pre-season, da moramo da imamo sve te promjene i da se spremimo za novu sezonu LoL-a. Tako da eto, spreman se i neki novi serijalčić, o tome o tom potom. Mi se gledamo na streamu. Bye bye!